Sjajan niz vrhunskih rezultata srpskih sambista u 2021. nastavile su juniorke Milica Cvić i Jelena Tasić osvajanjem bronzanih medalja na svetskom prvenstvu, dok je do odličja u seniorskoj konkurenciji na planetarnom šampionatu održanom pre dve nedelje u Uzbekistanu došla i Ivana Jandrić, koja je zauzela treće mesto. Pokušat ćemo u nekom narednom periodu da pospešimo još više učešće na tim takmičenjima i da pokušamo da negde nastavimo ovaj kontinuitet, obzirom da negde ciljamo, da, odnosno očekujemo da će sambo da pristupi olimpijskim igrama 2028. I obzirom da naša država generalno već neko vreme ima kako se zove rezultate kako u muškoj, tako i u ženskoj konkurenciji, da tada dočekamo to spremni. Moraju da se zapaze i moraju da se promovišu ljudi koji nešto čine za svoj grad, za svoju državu, koji su, da kažem, konstruktivni za svoju zajednicu. Takođe, mi kao uprava za sport i omladinu, zadnjih godina, znači, samo budžet može da raste i tim sredstvima možemo još bolje da stvaramo uslove za naše sportiste i da podržavamo njihove i tekmičarske i trenažne procese. Sambo, kao jedan od sportova koji doživljava ekspanziju poslednjih godina, uskoro bi se mogao naći na zvaničnom programu olimpijskih igara, a dosadašnji uspesi srpskih predstavnika garantuju i nove šanse za olimpijska odličja. Posebno raduje činjenica da je među potencijalnim kandidatima i nekoliko novosadskih sambista.